Dobar dan, dragi gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srem na dlanu. U narednim minutima vidjet ćemo koji su to događaji obeležili proteklu nedelju u Šidu. Za vas smo pripremili i interesantna gostovanja. Sada polako prelazimo na aktuelnosti. Krivična prijava protiv udruženja građana Socsko jezero, kako saznajemo, podneta je zato što su oni preko svoje internet stranice www.sockojezero.rs u proteklom periodu pozivali građane da se kupaju i brčkaju tamo gde je kupanje zabranjeno. Ta činjenica je isplivala u prvi plan tek pošto su se dva mladića na Sockom jezeru utopila. Sve detalje o ovom slučaju možete da pogledate u narednim prilozima. Socsko jezero odnelo je još dva života. Otac maloletnog deteta koje je bilo na prevrnutom čamcu ispričao je kako je došlo do utapanja. On je bio kod mene i pitao hoćemo ići i mi na jezero. I pošto sam imao posla kod kuće ja i žena, postali smo dete. Malog smo postali sa njim i još od tu od komšije mali je išao. Došli su tu, nešto su pekli i tu još jedan komšija je išao s njima. I ja sam došao samo da ih obiđem. Čuo sam da Jovan plače, onda sam skonto da nije seo sam u auto i doletio ovamo, ali kad sam došao već, policija već bila tu. Kako se čamac sa muškarcem i troje dece uzrasta 9 godina našao u Sockom jezeru, jer jasno stoji tabla na kojoj je istaknuta zabrana kupanja, rekreacije i drugo. A to jezero odnese svake godine žrtvu. Da li šta tu nešto ne valja, da li nešto ne valja, ne znam. Šta je danas zabranjeno, šta je dozvoljeno, pitanje je sad. Ali svako radi na svoju ruku, tako da u svakom slučaju treba svi da se pazimo. Svi inače pričaju da je bio u tom čamcu sa decom, da je, koliko sam ja čuo, da je pokušao neko da ga spase, pa je i on stradao. Žalosno, tužno, ipak za su to mladi život. Da, strašno. Velika bol. Ne može biti gora, ni žalosnija, jer to su ipak deca mlade. Znaš šta, tamo piše da je zabranjeno kupanje na brani, ali to se nije desilo na brani, to se desilo na onoj strani gdje je pliča, gdje je ona kućica. Dobro, pa piše tamo na početku, ste vidjeli gore na brani, zabranjeno kupanje i čamci zabranjeni. U posljednje vreme nevladino udruženje koje deluje u lokalu, a kaže za sebe da brine o očuvanju prirodnog dobra Sockog jezera, poziva sa svoje internet stranice građane da se tu rekreiraju i kupaju. Normalno da nisam odgovoran. Imaju table svakdje da je zabranjeno kupanje, unošenje čamaca i to je to. A zašto onda na vašoj internet prezentaciji stoji da pozivate ljude na kupanje? Gdje piše da se poziva ljudi na kupanje? Hvala, doviđenja. Sačekajte da čujete. Hvala i zašto bežite od odgovora? Sačekajte, molim vas. Hvala i doviđenja. Kako u telefonskom razgovoru nismo dobili odgovor o čemu se tu radi, na mail adresu udruženja poslali smo pitanja u pisanoj formi, na koje još nismo dobili odgovore. Do tada svako može pročitati na internet adresi www.sockojezero.rs sljedeće. Ako želite da se relaksirate, rekreirate, roštiljate, kupate ili jednostavno meditirate u prirodi dok se deca igraju na jednom od dva igrališta ili brčkaju na plaži, idealno mjesto je ovo predivno Fruškogorsko jezero. Ne zaboravite da ponesete i torbu za plažu, jer kupanje i sunčanje je poseban užitak na jezeru. Veštije kupače možete sresti na brani i tek renoviranom molu, dok se porodice sa decom kupaju na plaži koja je nasuta šljunkom sa idealnim plićakom za decu. Policija utvrđuje okolnosti pod kojima je došlo do nezgode. Ronioci su iz vode izvadili jedno telo, za drugim se traga. Podsjećamo, Socsko jezero je veštačka akumulacija za navodnjavanje okolnog poljoprivrednog zemljišta, ali i primanje vode u slučaju poplava. Nastala je pregrađivanjem doline potoka Šidina 1977. Iz Nacionalnog parka Fruška Gora nam je rečeno da oni upravljaju ribljim fondom u jezeru. Vode Vojvodine vode računa o vodostaju, dok je okolno zemljište u nadležnosti lokalne samouprave. Postavlja se pitanje zašto lokalna nevladina organizacija poziva građane na kupanje i rekreaciju, a ovdje jasno stoji natpis da je to zabranjeno u Sockom jezeru. Vrijeme je da se nadležni pozabave time.
Iako je Nacionalni park Fruška Gora postavio znak o zabrani kupanja, do 5. avgusta na internet stranici socskojezero.rs mogli ste da pročitate. Ako želite da se relaksirate, rekreirate, roštiljate, kupate ili jednostavno meditirate u prirodi dok se deca igraju na jednom od dva igrališta ili brčkaju na plaži, idealno mesto je ovo predivno Fruškogorsko jezero. Na pitanje naše novinarke 5. avgusta zašto pozivaju građane da krše zakon ove države i da li se osjećaju odgovornim za tragediju na jezeru, sa druge strane bahato muški glas odgovara. Normalno da nisam odgovoran. Imaju table svakdje da je zabranjeno kupanje, unošenje čamaca i to je to. A zašto onda na vašoj internet prezentaciji stoji da pozivate ljude na kupanje? Gdje piše da se poziva ljudi na kupanje? Hvala, doviđenja. A sačekajte da čujete. Hvala i doviđenja. Zašto bežite od odgovora? Sačekajte, molim vas. Hvala i doviđenja. Nakon toga sporni delovi teksta se menjaju i sada glase. Ako želite da se relaksirate, rekreirate, roštiljate, kupate na sobstvenu odgovornost ili jednostavno meditirate u prirodi dok se deca igraju na jednom od dva igrališta, idealno mesto je ovo predivno Fruškogorsko jezero. Zakon naše zemlje je jasan. Udruženja moraju delovati u skladu sa Ustavom i zakonom. Ukoliko to udruženje se bavi uređenjem obale, ukoliko se bavi očuvanjem prirode, to je u redu, dogod se oni bave tim stvarima. Ali ako oni određuju ko će da se kupa, ako ne, onda se mešaju u tuđi reon. To nije njihovo. Što se tiče odgovornosti, vidjet će se da li tu ima elemenata da se eventualno tužilaštvo oglasi u pogledu eventualnog postojanja krivičnih dela protiv opšte sigurnosti ljudi i imovine. U slučaju izmene teksta na sajtu na šta je ovdje ukazano, advokat nema dilemu da se lako može provjeriti i sankcionisati. Ukoliko bi se pokrenuo neki postupak, ja mislim da to nikakav problem ne bi predstavljalo da se dokaže da je čak i menjano, jer svako što kaže kad vidi, ako je pogrešio, gleda da to nekako skloni u stranu. Međutim, sve to je transparentno i Tu ja ne brinem, verujte mi, što se tiče elektronskih medija, recimo često dešavaju neke uvrede preko Facebooka i slične stvari, to se sve lako da zabeležiti, ne može posle neko doći i praviti sve ostale blesavima i kasti to nije bilo. Ima, postoji dokaz, znate. A naravno, ako se pokrene postupak, zna se kako se dokazi tretiraju, ne možete vi na svoju ruku da menjate na taj način eventualno ishod nekog postupka, to naravno da nije dozvoljeno i da je kažnjivo. Redakcija Sremske televizije u više navrata je pokušavala da stupi u kontakt sa zakonskim zastupnikom udruženja Radojicom Paučom, ali bezuspešno. Na pozive i mailove ne odgovara, ali zato na društvenim mrežama sve prepisuje zlim jezicima i nameri da neko sruši to udruženje. A poenta je samo da kaže da li je udruženje pozivalo na kupanje pa menjalo tekst nakon tragedije. Iz Šida za Sremsku televiziju, Gorana Krmar. Isti ljudi, dva sveta. U virtuelnom sve junak do junaka, skriven iza lažnih profila, krive Sremsku televiziju što je ukazala na nelogičnost. Ko su ti ljudi? Šta je njihov problem? Zašto su željni mržnje i agresije? Ignorišu čak i tragediju kako bi nekom drugom napakostili. I, nažalost, imam utisak da mnogi ljudi leče svoje frustracije i sve ono što ne mogu da kažu u svom privatnom životu i tekako lako govore na društvenim mrežama. Koriste govor mržnje. Imam utisak da je govor mržnje danas najrasprostranjeniji oblik komunikacije na društvenim mrežama. I žao mi je što ljudi ne vode računa o tome da mogu nečiji život da upropaste svojim komentarima i svojim konstatacijama. U stvarnom svetu gdje čovjek stane pred kameru na istu temu druga priča. Znači, ako je jasno izraženo to da je zabranjeno kupanje, mislim, onda svako ko je pozivao na suprotno treba da snosi neku odgovornost. Nije u redu da udruženje poziva ljude na kupanje na Sockom jezeru, mnogo su se utopili u tom jezeru. Onda je to jako diskutabilno što oni rade. Ja znam da oni skupljali su novce za traktor, za održavanje i sve to. I to je jako dobro, lepo bilo. Ali da postoji tava da je zabranjeno kupanje, onda se neće niko kupati, onda svi snose odgovornost i oni koji su pozivali. Odgovoran je onaj ili ona ko poziva iz organizacije ili kako god. Znam za čega se odnosi na ono jezero u Sotu, pošto sam ja iz Sota, ali mislim,
ko je organizovao tamo kupanje, treba staviti i obezbeđenje i to. I udruženja moraju poštovati zakone i ustav. Udruženja su poželjna u društvu, ali ne da ih neko formira sa određenim ciljem, pa da umeđu vremenu radi šta hoće, kaže advokat. Osnivaju razne udruženja građana i sve to u redu i potrebno je. Ali često se iza toga kriju i neki drugi interesi, često se krije i ono elementarno neznanje. Zato u udruženjima treba da budu ljudi koji su koliko toliko kompetentni. Jer kada predajete jedan statut u APR, već tamo neke komisije državne gledaju da li je to sve u redu. Znači to udruženje, ako je dobilo MUR od države, da može da radi. Naravno da može da radi, ali u okviru onoga zašto su se prijavili. E sad, nekakva pozivanja da se tamo brčka kupa svakako ne bi spadala u okvir održavanja jeli, prirode na tom jezeru. Nije prvi put da je Sremska televizija na udaru određene grupacije koja prema našim saznanjima i sada ima zadatak da preko društvenih mreža vređa i diskredituje naš rad. Bilo je to i u slučaju kada smo istraživali prošlost Šida i ulogu ustaškog pokreta u tom kraju. Napadi su aktualizovani ovih dana preko ćutinih veza i slučaja Sockog jezera. Zato smo prvi put u svojoj istoriji koja traje preko 20 godina doneli odluku da zatražimo zaštitu od svoje države koja ima zakone i mehanizme da utvrdi odgovornost i kršenju zakona stane na put. Redovno ćemo vas obaveštavati o tom procesu. U okolini fabrike za proizvodnju izolacionih materijala Fragmat u Šidu izbio je požar. Požar je izbio oko 17 časova. Požar je lokalizovan, na teren su izašle ekipe hitne pomoći, vatrogasno-spasilačke službe i MUP-a. Kako Sremska televizija nezvanično saznaje, nema ljudskih žrtava, ali zabeležena je velika materijalna šteta. Nadležni istražni organi su na terenu, kako bi se što pre utvrdio uzrok požara. Naša ekipa je i u protekloj nedelji posetila granični prelaz Batrovci, jer kako je saopšteno iz Automoto Saveza Srbije, očekuju se velike gužve radi turista koji su u tranzitu kroz našu državu. Pa da pogledamo šta su naše kamere tamo zabeležile. Putnici su često frustrirani zbog dugih čekanja, a nervoza dodatno raste kada su temperature visoke. Trubljenje i nestrpljenje su česta pojava, što dodatno otežava situaciju na putu, kažu putnici. Skoro dva i po sata. I užasno je, pošto sam sa detetom, ne možemo više ni da ohladimo. Pa čekamo negdje otprilike dva sata ovdje pred granicu i baš su loše organizovane i trake, i gužva je velika. Ništa, osjećamo se prelepo, nemamo klimu, ne znamo zašto je ovoliko velika gužva. Plašimo se ako budemo razgovarali sa vama da će nam otići koloni, da će neko da se ubaci. E, čak su nam dali ventilator ljudi iz susednih kola, pošto su vidjeli da nemamo klimu, ja sam. Ovo su nam dali, vidi. Ovo je redovno, situacija leti, kada ljudi idu na godišnji odmor. A koliko dugo čekate? Pa nekih 3 sata, ja mislim. Kako se rashlađuje? Klima. Vozačima se savjetuje da budu strpljivi, redovno prate informacije o stanju na putevima i granicama i da planiraju putovanja u skladu sa očekivanim gužvama. Također preporučuje se nošenje dovoljno vode i drugih potrepština kako bi se lakše podnelo čekanje. Nadležni iz uprave granične policije pozivaju vozače da budu odgovorni, poštuju saobraćajne propise i da prinesu bezbednosti na putevima kako bi svi stigli sigurno na svoje destinacije. Također naglasili su da u slučaju veće gužve kao što je trenutno ova danas na graničnom prelazu Badrovci, da se koriste drugi alternativni granični prelazi kao što su Šid Tovarnik i Lok Principovac. Sa graničnog prelaza Badrovci, Gorana Krmar. Grad Sremska Mitrovica obezbediće neophodna sredstva za rekonstrukciju opšte bolnice.
Prvih 50 miliona iz gradske kase biće obezbeđeno u septembru, dok su ulaganja za sledeću godinu koja su predviđena iznose 100 miliona dinara, rekao je gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović. Pa pogledajmo prilog. Situacija u lokalnom zdravstvu je trenutno najveći problem u gradu i mi smo spremni da odmah počnemo sa rešavanjem nagomilanih problema, rekao je mitrovački gradonačelnik tokom svoje prve radne posete opštoj bolnici u ovom mandatu. Velika je sramota oni koji su vodili zdravstvo u prethodnom periodu što su ostali ovako nasleđe. Neću pričati o detaljima. Svoje odelenje su sredili, a tamo gde narod ide, gde su čekaonice, gde je najveći broj ljudi, to je potpuno zapušteno što ste mogli sami da vidite. Iako grad realno nije osnivač bolnice, mi moramo da mislimo našim sugrađanima i grad će da izdvoji sredstva kako za rekonstrukciju svih ovih stvari koje je direktor malo pre i naveo, tako i za druge neophodne instrumente, aparate, objekte, sve što ovde fali. Teško je pričati o zdravstvu iz ugla lokalne samouprave, a nažalost, taj vizualni identitet je kao 1975. godine. Kad sam bio mali, to je ostalo sve tako isto, mislim, svako od nas. I prosto je to neverovatno. Odvojit ćemo 50 miliona dinara odmah sada u septembru mesecu i tokom u budžetu za sledeću godinu odvojit ćemo najmanje 100 miliona dinara za ove potrebe. Ja mislim da će građani moći da primete vrlo brzo razliku. Dobro je što je lokalna samouprava spremna da pomogne, iako nema osnivačka prava nad bolnicom. Reč je o sekundarnom nivou zaštite, podsjetio je direktor Mirnić i rekao da su iz pokrajine takođe stigla sredstva za istu namenu. Kroz razgovor sa gospodinom Nedimovićem obećano nam je da će u narednom periodu početi sa rekonstrukcijom. Ovo juče kad je on postao gradonačelnik, autonomna pokrajina Vojvodine kao naš osnivač opredijelila sredstva u iznosu od 57 miliona dinara za nabavku opreme za opštu bolnicu, koja će biti realizovana u narednom periodu. Radiće se kompletna rekonstrukcija od bolničkog prijema do rengen službe. Zaposlen sam u ovoj bolnici 25 godina i u prilike gledam promjene koje su se dešavale za ovih 20 i neku godinu. Što se tiče ove poliklinike i prijema, definitivno se ne vidi nikakva promjena. Sa novim rukovodstvom ja se nadam da će se stanje definitivno popraviti. Osim ulaganja u objekte, važno je pacijentima, a njih je skoro 300.000 iz Srema, gravitira ovoj bolnici, omogućiti da se vreme čekanja na preglede skrati. Morat ćemo da radimo još dve stvari. To je pre svega da zajedno sa domom zdravlja i sa bolnicom grad finansira izradu softverskih rešenja kako da se zakazuju lakše specijalistički pregledi, kako da se ne čeka. Planirana rekonstrukcija će se odvijati paralelno sa izgradnjom novog dela. Građevinska dozvola je dobijena. Sledeći korak je raspisivanje tendera za izbor izvođača, rekao je Nedimović. Dragi gledalci, naš prvi gost u studiju je Davor Žderić, u muzičkom svetu poznatiji kao Šunka. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, ti si nam ovde kao organizator i kao predstavnik trećeg po redu festivala autorske muzike. Pa evo, meni se pružila prilika da ispred udruženja Centar za obnovu kulture ŠID, koji je osnovan pre dve godine, na inicijativu mene i mojih drugara, ako ih sad pomenuću samo dvojicu, a to su Dejan Jeftić Džef i Goran Žilić Žile i Dejan Radenković Radenko, eto to je, da kažem, treći, koji smo potrudili se da napravimo udruženje koje će se baviti nečim što je možda, možda prevaziđeno, ali činit će jedan dobar korak u poboljšanju kulturnog života u našoj sredini. Evo, za razliku, znači, od prethodne dve godine, ove godine će festival da se održi od 16. do 19. avgusta. Znači, po prvi put će festival u stvari trajati 4 dana. Jeste. Mi smo pre dve godine ustanovili, tako je udruženje u stvari i formirano i nastalo, da bi oformili festival autorske muzike koji na festivalskom nebu Srbije
u suštini ovakvog tipa ne postoji. To je postojalo nekad, da ih sad ne reklamiram, ali je važno pomenuti da su nekad Subotički festival, pa Zaječarske gitarijade, oni svojim prvim koracima i neki festivali u Beogradu gajili autorsku muziku i sa tih festivala su se lansirali današnji poznati autori, bendovi, solo izvođači i tako dalje. Tako da takvih festivala u Srbiji nema i mi smo se svojski potrudili da, evo, po treći put u našem gradu održimo jedan ovakav festival i kao što ste rekli, sada će trajati 4 dana. Imaćemo 2 dana revijalnog programa i 2 dana takmičarskog programa. Evo sad ste već pri kraju vaše ove izjave otprilike negde i rekli kako nam je koncepiran ovaj festival, ali da li nam možete reći malo detaljnije? Pa evo ovako, festival je zamišljen kao takmičarsko-revijalni. Prva 2 dana će biti takmičarski, to će biti 16. i 17. 16. će biti solo izvođači, 17. će biti bendovi, to jest grupe, 18. i 19. će nastupati bendovi iz naše sredine i 19. će nastupiti Neuništivi, jel, naš lokalni poznati šidski zabavljački bend. Jel. A koliko se učesnika prijavilo ove godine? Mi smo ove godine imali jako dobar odziv na konkurs. Naš konkurs je trajao 2 meseca. Javilo se 31 učesnik, što je stvarno impozantno, obzirom da su to sve, ponavljam, mladi, neafirmisani autori. Od tih 31, to je znači bilo i solo i bendova, naš stručni žiri i mi kao organizatori odabrali smo 7 izvođača za solo takmičare i imat ćemo 8 bendova koji će se takmičiti za pobednika festivala. Evo, tamo se napravili lepu uvertiru za naše sledeće pitanje koje bi i glasilo kako nam je podeljeno, kako će teći takmičenje za soliste, a kako će nam teći takmičenje za bendove. Pa, za soliste 16. rekao sam 16. avgusta, to je petak, tada će nastupiti, ja bih mogao da nabrojim te učesnike, oni nisu poznati široj javnosti, ali nadam se posle našeg festivala da će dobiti određeni publicitet. To su Bana iz Beograda, Zix, Orkan Vatra, Svetlana Mitrović, Jupak iz Bačinaca, Sava Simić iz Novog Sada, Joli iz Šida. Takođe, u revijalnom delu, lepo je napomenuti, bit će te večeri gost reper iz Vrnjačke Banje koji već 2 godine učestvuje na našim festivalima, ostvario je značajan uspeh i u svojoj sredini, i to je Stex. I to, da kažem, mi imamo lepu saradnju sa Takt festivalom iz Novog Sada, koji je sličnog tipa kao mi. Njihov pobednik će učestvovati na našem festivalu, kao što je naš pobednik prošle godine učestvovao na njihovom festivalu, i to je sad već, može se reći, postala tradicija. Evo sad već kad ste ispomenuli taj revijalni deo, pa da čujemo malo šire o tom danu. Što se tiče revijalnog dela, pomenut ću samo, jako je važno, da kada budu nastupali bendovi koji opet za širu javnost možda nisu toliko poznati, ali bih ja voleo da ih pomenem. Znači, to je Middlesex iz Čačka, Surfer iz Stare Pazove, Echo Spiritus iz Novog Sada, Fifth Piece iz Beograda, Demo Day iz Beograda, Amors Aros iz Sremske Mitrovice, Mece iz Beograda, Jadac iz Smederevske Palanke. I ono što je kuriozitet, i to je tradicija festivala, festival otvara pobednički bend prošle godine, to je bila Teodora Rajakovac sa svojim pratećim bendom. Oni će nastupati na otvaranju i uz veliku podršku naših donatora i podršku i opštine Šid, što moram da naglasim, i jako nam je drago da imamo jako dobru saradnju, ne samo sa opštinom, nego sa svim našim institucijama, pa i sa vama medijima, nastupaće Milan Mumin sa svojim bendom Love Hunters, što je ovako prestiž za ovako jedan mali festival koji se bukvalno finansira iz donacija. A što se tiče onog klasičnog revijalnog dela koji će se održati 18. i 19. 18. imamo 3 benda. Od ta 3 benda, 2 su iz Šida. To su Dead Horsey,
poznati su našoj ovaj publici. Takođe poznati bend koji, to su naši sugrađani koji žive i rade u Novom Sadu, ali ih mi vodimo da su Šiđani, oni imaju bend Teško vrijeme i kao da kažem svojevrsni gosti koji dolaze iz Temerina, oni i se zovu Tested Ölt, a to su ovaj naši da kažem, ajde kažem rokeri koji pevaju na engleskom i dolaze iz ovaj iz Temerina. I mislim da će to biti stvarno jedno fenomenalno veče i naravno 19. ovo imamo Neuništive koji bi mogli reći da tradicionalno nastupaju ovaj na prostoru gde ćemo ovaj napraviti ovogodišnji festival. Da li nam možeš reći da li će u okviru ova 4 dana biti još nekih pratećih događaja? Hoće i drago mi je ovaj, na tom pitanju. Ovako, mi kao udruženje sarađujemo i sa drugim udruženjima i mi smo mladi kao udruženje i ovaj, tako da u saradnji sa ovaj, udruženjem Žena Marija, koja su nam pomogla i prošle godine kada smo radili promociju knjige ove naše sugrađanke koja živi u Novom Sadu, one će i ove godine predstaviti svoje udruženje i svojim nekim, da kažem, prigodnim poklončićima za sve ove koji budu prisutni tog 16. avgusta, one će, imaće priliku da se upoznaju sa njihovim radom. Takođe, ovaj, da kažem, u dogovorima smo i sa udruženjima koji su gastronomski ovaj okrenuti ovaj nekim svojim da kažem svoja udruženja su gastronomski okrenuli na tu stranu, tako da mislim prevashodno pričamo o kobasici Adama, tako da pretpostavljam i na putu smo da se dogovorimo da se i oni pojave recimo 17. ili 18. ovaj da prezentuju svoja udruženja, što će biti interesantno. Ono što hoću da naglasim, a to je da će naša mlada sugrađanka Eva Martinović, koja je inače student kamere na Fakultetu umetnosti u Novom Sadu, ona će svojim, da kažem, svojim zalaganjem i kao član našeg udruženja da prati video ovaj ceo događaj, a ona će imati izložbu svojih fotografija, pošto se ona bavi i fotografijom, i to je radila i dok je bila srednjoškolka, tako da će naši sugrađani imati priliku tokom ova 4 dana festivala, a i duže, da isprate ovaj njen rad što se tiče ovaj njenih fotografija. I Milan Mumin je snimio ovaj jedan dokumentarni film njegovog boravka u Americi, obzirom da je on na putu između Njujorka i Novog Sada, i ovaj, to je jedan muzički dokumentarni film o njegovom stvaralaštvu u Njujorku, što će biti takođe deo programa. Ovaj, on je napisao, nego je napisana knjiga o njegovom životu i radu, tako da će i to biti jedan deo ovako, što će pored muzičkog dela da se vidi i u, da kažem, u tom nekom pratećem. Pa možemo da kažemo u stvari da će naši sugrađani moći da uživaju ova 4 dana, znači za svakog će se pronaći neki segment odgovarajući za njih. Tako su se potrudili. I shodno celoj ovoj priči mi možemo da kažemo da je Šid uvek imao muzičke poslanike, je li tako? Hvala ti što si postavila i to pitanje ili konstataciju. Jeste, naš festival jeste zamišljen, pored toga da ovaj, omogući mladim neafirmisanim ovaj, autorima da prikažu svoje stvaralaštvo, jeste da sačuvamo od zaborava naše, kako si ti rekla, muzičke poslanike, što je stvarno prava reč za ljude koji su dali svoj život muzici, a živjeli su u našem gradu, i što je... Kako smo to odlučili? Tako što su nagrade koje će dobijati ovaj, odlukom žirija, naravno, ovaj, naši učesnici su dobili nazive po njihovim imenima. Tako da za najbolju vokalnu izvedbu je nagrada Stevan Vićanović Sinđa. Naravno, njega svi znaju i svi ga se sećaju. Zatim imamo ovaj, nagradu Draško i Bata Martinović, to su dva brata koja su dala stvarno doprinos razvoju, da kažem, rock'n'rolla i popa u Šidu. Njihova nagrada se zove za najbolji aranžman. Zatim imamo nagradu za virtuoznost u sviranju,
tu je Mića Milinković Basara, koji je takođe, da kažem, naši sugrađani ga znaju, znaju ga ljudi i šire. Nažalost, to su sve preminuli naši sugrađani, a koji su dali doprinos. I Dejan Sladek Sole, koji po čijem imenu je oformljena nagrada kao nagrada publike. Tako da, to je nešto što će ovaj festival činiti posebnim i što ostavlja trag ako se stvari poklope i mi budemo išli u dobrom pravcu, da on zaživi i da sve ovo vreme i naredne godine koje dolaze, da ga unapređujemo, a da ove nagrade ostanu, i to će biti vrlo značajno. Pored, naravno, ovih nagrada, postoje glavna nagrada za pobednika festivala u saradnji sa jednim studijom iz Novog Sada. Pobednik će moći da snimi pobedničku pesmu, koja onda ostaje kod nas i kod njih trajno. I za solo, pobednika solo, da kažem solo takmičara, oni će dobiti profesionalni mikrofon, što je takođe jedna dobra nagrada i solidna nagrada, obzirom da kažem da se festival finansira isključivo od donacija i svesrdne podrške svih naših prijatelja, drugara, naravno i lokalne zajednice. I evo, hoćemo za sam kraj našeg razgovora da iskoristimo priliku da pozovemo naše sugrađane da dođu. To bi bilo lepo, i ja evo koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane, sve ljude koji prate i gledaju Sremsku televiziju, da od 16. do 19. dođu na plato preko puta gradskog parka, da nas podrže i da zajedno i iznesemo treći festival autorske muzike u Šidu. Hvala ti mnogo što si bio naš gost. Mi se naravno družimo između 16. i 19. augusta, da i mi ispratimo takođe festival. Nakon toga ćemo se opet naći ovde kod mene u studiju da sumiramo utiske kako je bilo i kako je prošlo. Biće mi drago i pozivamo vas još jednom da se vidimo tamo, 16. do 19. A mi, dragi gledalci, nakon ove lepe priče o festivalu, idemo i na naš prvi muzički spot.